Od 15 osvojenih medalja Srbije u Pekingu, Londonu i Riju, 6 su donele žene. Zlato Milice Mandić, srebro Ivane Maksimović, Tijane Bogdanović i odbojkašica i bronze Ivane Španović i košarkašica. Od 9 medalja u Atlanti, Sidneju i Atini, 4 su donele žene. Aleksandra Ivošev donela je zlato i bronzu, Jasna Šekarić 2 srebra. U Seulu i Barceloni 6 od 15 medalja donele su žene. Uprkos tome, muški i ženski sport u Srbiji nemaju isti tretman. Zato je ovo tema današnjeg Blic žena studija. Žene su tople. Dobar dan. Kao što sam već rekla i najavila, danas nam je tema žene u sportu. I zaista imam fantastične gošće. Moja prva gošća, Svetlana Danilović, sportska novinarka. Žena koja i profesionalno i privatno je vezana za sport celim svojim bićem. Mama naše poznate teniserke Olge Danilović, supruga proslavljenog košarkaša Predraga Danilovića. Hvala Svetlana što ste ovde. Ništa, hvala što ste me pozvali. Mama i Sonja i Vuka Danilovića, takođe sportista. E, pa da, znači potpuno sportska porodica. Da, da. Potpuno. Potpuno. Ivana Maksimović, naša Silver Lady. Tako je. Mama Ivana Maksimović Anđušić. Anđušić, da, razmišljam da li da ispravim ili ne, ali rekao nema veze. Ne, Anđušić, da ne zaboravimo. Naša Silver devojka osvojila je srebrnu medalju, to sam takođe rekla u najavi. U Londonu, je li tako? Jeste. Mama dva dečaka. Da. Poznata streljačica. I Bojana Jovanović, tenisarka, devojka koja je pokazala šta zapravo znači ženska snaga i ženska upornost. Kao mala si prebrodila tešku bolest, o tome ćemo kasnije. I pravi si primjer onoga što jesu žene u sportu. Znači kad je reč o toj nekoj unutrašnjoj snazi. Da nikad nema odustajanja. Nema odustajanja. To je moj večiti motiv. E sad, ja bih htjela da krenemo od nečega što je u stvari tema koju sam i najavila, a često se pominje na ovaj ili na onaj način, naročito i čini mi se malo više u svetskim medijima nego našim, a to je diskriminacija žena u sportu. Pa kako je vaše mišljenje? Evo, Svetlana, da počnem od vas možda. Vi imate najbolji uvid, rekla bih, profesionalno u to. Znamo da ima... Kaže se da ima manje ulaganja u ženski sport, manja zastupljenost na televizijama i tako dalje. Kakav je vaš utisak? Pa, u principu da, jeste tako. Mislim da, na primjer, ti honorari muškaraca, sportista u tenisu, u košarci, su mnogo veći u odnosu na žene. Mislim da to polako ide da se izjednači. Nekako ljudi su svesniji. Mislim da su i te ženske organizacije i bučnije, imaju više prostora i pokazuju da su žene, ovo što ste rekli, upornije u svemu da se to izjednači, jer jedna žena sportista koja je majka potroši isto i vremena i energije, snage, znanja, talenta da bi stigla do jednog rezultata kao i muškarac. I mislim da ceo svet postaje svesniji u tome. I kod nas takođe se budi svest i da devojke mogu i da igraju fudbal sjajno i da mogu da budu i majke i domaćice i sjajni sportisti. I statistika nekako pokazuje da su uspesi žena sportista zaista impozantni. Ivana, kakav je tvoj utisak? Evo ti iz prve ruke, šta bi rekla na tu temu? Ja govorim iz svog iskustva. Streljaštvo svi gledaju kao muški sport. A ja mogu da kažem da to nije tako, da to nije tačno, pogotovo u našoj zemlji, da ima stvarno dosta devojaka i da se nekako trudimo da pobijemo taj stereotip da je streljaštvo muški sport. I nekako i kada su olimpijske igre u pitanju ili velike takmičenje, stvarno nekako žene i svojim rezultatima, da kažem, nadmašuju muškarce i pobeđuju muškarce, ako uopšte može da se vuče neka paralela. Tako da kod nas... Nekako nema te vrste diskriminacije i razlike, jer kod nas, kažem, nema ni toliko novca i honorara, prosto svako pojedinac je u pitanju, tako da svako se nekako
bori za istu nagradu, za istu stipendiju, za ista sponzorstva. Tako da s te strane ne mogu da baš pričam o tome, ali mogu da kažem da je stvarno sve više i više žena u streljaštvu i da nas je sve više i da ja sam sigurno će tako i ostati jer stvarno mislim da streljaštvo nije muški sport. Pa na kraju krajeva uspesi, kao što rekao smo, pokazuju. Jasna Šekarić je negde utrla put. Jeste, pa mislim ona je proglašena za strelca milenijuma, veka, kod nas živa legenda, tako da ja kažem, ima i muškaraca koji zaista imaju velike uspehe i koji jesu legende. Pa hajde da krenemo od tvog tate, Gorana Maksimovića. Moj tata jeste jedan od njih. Našeg zlatnog strelca iz Seula. Jeste, 88. selektora, sad radi sa timom iz Japana. Nekako stvarno imaju uspeha i ne kažem da nisu dobri, ali ako vučemo tu paralelu između žena i muškaraca, mislim da su žene nekako izrelije i mislim da ranije mogu da naprave bolji uspeh od muškaraca. Pričam u streljaštvu, da neko ne shvati pogrešno. Da. Da. Bojana, ti si neko ko nije odustao od tenisa i od sporta, uprkos tome što si se kao mala razbolela, jel tako, od tumora nadbrežnih žlezda. A onda si na kraju od 10. godine, jel tako, si krenula da se baviš tenisom. Da. I ti ne prezaš od toga, koliko ja vidim na društvenim mrežama, da ističeš i u prvi plan i svoj izgled na neki način i da pokazuješ da si mlada, zgodna, lepa. I kad već pričamo o ženama, o sportu, neminovno je da se dotaknemo seksizma. Pa mene zanima tebe da pitam, recimo, da li si možda nekad trpela neke uvrede ili neke ružne komentare na račun toga? Pa znate kako, kad se uđe nekako taj svet i društvenih mreža i svega toga, ne mogu da kažem da se ne pojave, ali iz nekog mog iskustva ja stvarno nisam imala neka neprijatna iskustva, tako da kažem. I stvarno, kao što ste pomenuli, ja nemam potrebu se stidim svog tela niti bilo čega. Sad tu treba naravno napraviti granicu između nečega što nije vulgarno i ne otići u neku totalno drugu krajnost, ali to je ono na čemu sam ja radila, da kažem, ceo svoj život, ne samo na fizičkom, nego i na mentalnom planu. I ne vidim zašto bih bilo šta krila. Tako da imala sam, da kažem, primere drugarica gde su proživljavale jako neprijatne situacije, da kažem, u tom nekom, možda i nekada, da kažemo, maltretiranja, ali ja iz mog iskustva stvarno nisam se susrela s nekim tako neprijatnim situacijama ili da me neko malo omalovažavao kasnije u pitanju, da kažem, u sportu. Ali jesam prošla jedno vršnjačko nasilje koje se nadovezalo eto na tu moju bolest koja je bila i to je neki moment koji je meni, da kažem, promenio dosta onako život. Jeste mi bilo teško, ali ne gledam iz ove perspektive kao zašto se to meni baš desilo. To me baš ojačilo i s jedne strane mi je jako drago što sam prošla to. Jer mi je pomoglo da shvatim s kakvim situacijama mogu i drugi ljudi da se nose i da pokušam da svakoga razumem. Ti si kao mala dobila tumor nadbrežnih žlezda. Koliko si imala godina? To je bilo pa sa nekih 6 godina. Da kažem, posle, kad sam krenula prvi razred, negde neposredno pred moj rođendan 6. novembra smo mi saznali za to. To jest moji roditelji, oni su jako to, da kažem, krili od mene. Ja nisam bila iskreno svesna svega toga šta se dešavalo. I s jedne strane mi je drago, jer sam mislila da je to nešto normalno što mora prođe svako dete. I ja sam od uvek bila hiperaktivna, znači nije moglo zaustaviti niko. I taj moment kad je sve to krenulo, ne znam, svega toga se sjećam, stvarno tu uvek napomenem ni te bolnice, ništa od toga mi nije toliko teško palo kao taj povratak posle u školu. I ja sam dva puta imala te operacije, prvi put nije odstranjeno, pošto meni su odstranili bubreg i slezinu. To se desilo 2005. tako nešto u aprilu. Sad ne znam više oko toga. Teško mi je da se setim, ali odlučila se o tim stvarima da pričam da bih motivisala ljude, da bi im pokazala da je sve moguće u životu. I posle je bile dve, da kažem, ture tih hemoterapija, kada je meni iz dva navrata opadala kosa. I deca jednostavno niti znaju šta se dešava. Tu je nekako po meni porodica jako odgovorna, ali eto je, jednostavno se desilo to. Ja sam tu imala veliku podršku mog starijeg brata Ivana, koji je bio moja neverovatna podrška i zaštita.
I ja uvek napominjem, meni je porodica sve i da nije bilo njih, ja ne znam kako bi pregurala taj period. I mislim da je ta podrška neverovatno važna. To je apsolutno tako, sigurno. E sad, tada si čula i da nikada nećeš više moći da se baviš sportom. Pa da, zato što je, mislim, to ozbiljna stvar bila. Presađena ti je koštana srž, da. I lekari su bili da je naravno dobro da se bavim sportom, ali i blizu nekom profesionalnom i intenzitetu kojim se bavim i kojim sam se bavila prethodnih godina. Ali ja nekako i roditelji su mi uvek govorili nemoj da slušaš šta ti ljudi govore sa strane, prati svoje snove i nikad ne odustaj, nebo je granica, apsolutno. I ja sam se uvek time i vodila i stvarno ne mogu da kažem da nije bilo i sad da komentara u smislu pa zašto si ti dalje u tom i ostalo. Meni to samo daje podstrek da nastavim dalje i da se još više borim. Nikad mi to nije bilo da me nešto spusti, da sad možda su u pravu. Stvarno nije bilo momenata da tako razmišljam, ali opet se vraća na to, za to su jako zaslužni moji roditelji. A kad smo kod roditelja, Svetlana, vi ste prava osoba da pomenemo koliko je podrška majke značajna. Rekli smo već da, to jest vi ste rekli da se i pored Olge i drugo dvoje dece bave sportom. Ali Olga nekako u prvom planu i sve oči su uprte u nju. Verujem da to nije lako. Gledamo na nju kao na neku našu novu tenisku zvezdu. Koliko je to njoj lično teško, šta mislite? Ta pažnja, očekivanja i sve to što prati jednog sportistu koji je zapravo, mislim, devojka koja je mlada, koja je... život je pred njom, a žensko je. Što reče Bojana. Da, Bojana. Najbitnija je podrška porodice i da je zdrava porodica. Dakle, to je jedan period sazrevanja. Naravno, kad ulaze u pubertet, da im znači šta kaže okolina, šta se piše, kako drugi ljudi reaguju, ali tu znači porodice je baš ovo što je Bojana rekla, da samo slediš svoje snove, svoj put. Neko sazri ranije, neko kasnije, neko ima zdravstvenih problema, neko nema zdravstvenih problema. Prosto ima mesta za sve i ima prostora da se napreduje u bilo kom razdoblju, bilo kada, samo ako si odgovoran pre svega prema sebi, ako radiš to što voliš, da te niko drugi ne tera. Dakle, ne mogu ja da volim više od nje da ona igra tenis. To mora da želi ona i pre svega kao majka želim je da bude zdrava. Sve ostalo mi ide u drugi plan. Kada je zdrava, onda može da sledi svoje snove i da ide odgovorno putem kojim je krenula. A eto, hajde i vas lično da pitam. Vi se bavite u našem svetu i dan danas je to nekako atipično, mada je sve više, naravno, žena koje su sportski novinari. Ali vi ste, kad ste vi krenuli... Moja nova koleginica. Jeste. Jeste. I kad ste vi krenuli, to nije baš bilo tako često. Pritom... I u vas su bile uprte oči javnosti, vi ste bili u tom trenutku, vaš suprug je bio u zenitu slave. Kako ste vi lično kao žena i kao žena koja se bavi sportom, na taj način novinarski, to se podnosili? Ste li imali neke prepreke? Pa prepreke da, ali ja radim posao, bavim se poslom koji obožavam. Dakle, 25 godina ja obožavam svoj posao i svaki dan idem srećna na posao. Tako da me negde nije zanimalo šta pričaju, ali da, žena, na primjer, kad treba da kaže da je jedna ekipa u fudbalu bila bolja od druge, to treba da ima toliki kredibilitet da neko ženskom glasu i ženi poveruje šta se desilo na fudbalskoj utakmici, a da to nije neki muškarac. Prosto stičete poverenje publike time što mislim da treba da poštujete svaki sportski događaj i svakog sportistu. Pre svega, a jeste bilo, u početku je bilo malo teže. Rekoh, nekako se vremenom otvara i svest društva da i žena može da bude odličan sportski novinar. Ali ste, recimo, negde sam čitala u intervjuima, govorili često, ja nisam nečija žena. Pa to je bitno za sve svake žene. Nekako ste izborili. Mislim, ja jesam ponosna što imam supruga koji... Ali vi ste se izborili zaista za svoj status. Da. A verujem da to isto nije bilo lako. Ja mislim da je to za svaku ženu jako bitno. Samim tim kad ste ostvareni i zadovoljni, mislim da zračite. I da je onda i mir u kući. Kada dođete srećni i zadovoljni onim kako vam je protekao dan, onako kako ste ga vi isplanirali. Kojim god poslom se bavili. A svakako ste nečija žena, pa se... Tako je. Onda vam je i to zadovoljstvo. A ne samo idem kao privezak i to mi je titula bez nekog... Pokrića. Pa da. A Ivana, eto sad, kad pričamo... Ja se smeškam sve vreme jer se pronalazim. Jel da? Pričamo u potpunosti.
Htela bih pre nego što se nadovežem na ovu priču da kažem kako je meni mama od početka bila trener. 8 godina smo radile zajedno i mene je mama dovela do olimpijske medalje i da kažem, ajde, taj neki odnos mama-ćerka, to je možda tema za neku drugu priliku, ali da, kao žena, da ona bude priznata kao trener koja može da isprati to, jer se jako brzo vidio i moj talenat i napredak i sve, da ona može da stane iza mene, da ona može da se izbori sa svim tim i mislim da duž cijelog tog našeg putovanja do 8 godina postojalo je ljudi koji su bili ubeđeni da ona to ne može, da ona to ne radi, nego sluša mog oca, da moj otac u stvari vodi moju karijeru, a ne mama. I bilo je svega i svačega i svakakvih, da kažem, i ružnih komentara i maltretiranja je preživljavala, ali baš zato što je majka... Šta ste joj osporavali? Više ja mislim to što je supruga Gorana Maksimovića, što eto ima ćerku koja je stvarno dobro u tome što radi, što je mlada i što je tada jako lepo izgledala i sad ona lepo izgleda, ali tada je stvarno onako bila i mlada i u, da kažem, punoj snazi u svemu. Tako da mislim da sve to ima svoje i na neki način bode oči, pogotovo kada je, recimo, kao i u mom primjeru, cijela porodica sport. U sportu i baš u jednom sportu. Da vi budete i majka i trener, znači ti trebaš da vaspitavaš svoje dete koje ulazi u pubertet. Prvi put se zaljubljuje, prvi put ima razočarenje u najbolju drugaricu, ne, mislim, šta onako navodim. Da, a pritom trebaš da držiš profesionalni put i da spremaš za takmičenje i da se mama i trener nekako, mislim, tu uvek dođe do kolizije, sigurno i do rasprave i do svađe, ali to je duplo teži posao, svaka čast njenoj mami. Mi smo pokušale kao kad dođeš na strelište, ja sam Mira, znači nema mama, Mira. I ja prvi dan, mama, niko se ne okreće, mama, ona ne dolazi. Ja se mislim, da li žena moje mene čuje uopšte? I ona kao Mir i ona kao dolazi. Rekao, mama, ovo neće da funkcioniše, ja ne mogu ovako. Nije mi prirodno. Ali uvijek pričam tu anegdotu na olimpijskim igrama, to jutro kad sam se probudila pre takmičenje, ako imamo vremena za brzo. Toliko sam bila puna negativne treme i toliko nisam bila psihički sada u ovom trenutku spremna da ja odem na takmičenje i da pokažem svoje najbolje. Ona je to videla, iznervirala se i u sred restorana u Olimpijskom selu napravila onako scenu, bacila ona i tanjer i kaže, ja ne mogu da verujem da ti tako govoriš, što si onda uopšte došla ovde, što nisi ostala kod kuće, kako dolaziš na ovako veliko takmičenje s takvim razmišljanjem, ja te nisam tako vaspitavala, ustade ona i ode. Prodrmate dobro. I ovako sedim i ja se zbunila što sam rekla, što sam uradila, čime sam ju uvredila. A ona je u stvari našla način da u meni probudi inat, da me nekako smetne s tog razmišljanja da sam ja na olimpijskim igrama. Ja, to je sad haos. Nego ja se vreme što se mama naljutila, šta sam sad uradila. Tako da, ona je osoba koja mene najbolje pozna i tačno je znala kada mi iznervira, kada mi da slobodno, kada mi da gaz. Tačno je znala da na neki način taktizira i koordinira mojom karijerom, ali opet kažem, i ona je imala svoje neke probleme jer nije uvek lako izdržati i, da kažem, tinejdžera i dete koje neće da sluša i koje misli da sve zna najbolje i konflikte. Sve to što inače je deo odrastanja jednog tinejdžera. A kako su se tata i ona, je li bilo tu nekih kolizija u smislu i on misli ovako, ona misli onako? Ne. Tata moj je nekako od starta prepustio njoj posao i on je uvijek bio tu za savjet i moja mama je stvarno žena koja je najnesebičnija, najmanje ega ima i žena koja kada nešto ne zna ili kada ima nedumicu, ona uvek pita. Tako da kad god smo imali neki problem ili kad god smo nešto razmišljali da li je ovo, da li je ono, je uvek zvala tada radio u Atini jedan period. Umeli su na Skype-u da budu satima i da pričaju o situaciji kako da poboljšaju, tako da zaista njihov timski rad, tatini savjeti, mamin pristup radu i nekako poznavanje mene, da, mislim da je to urodilo plodom. A htjela sam se nadovežati na to da je ceo život su mene karakterisali kao Goranova ćerka. I to mene toliko nerviralo, toliko me živciralo. Ok, tata me i najveći idol, njegova medalja, motivacija, sve u životu. Ja sam izabrala pušku da bi bila kao tata, znači pištolj nije bio ni na mapi. Ali nekako, kako to Goranova ćerka stalno? Pa čekaj, koliko ja sad to treba budem dobra, da ja to više ne bi bila. I stvarno, posle Londona, sećam se, prolazili smo naplatnu rampu ka Beogradu i čovek koji je naplaćivao, uvijek kaže, a vi ste otac one male. E, to je, kad sam ovo
doživela, znači da sve može. Tako da, da, ume jako da smeta kada vas neko okarakteriše tako, ali verujem da to još više treba da probudi u ženi, da bude motiv više da još više zgazi, da još više juri ka tom nekom svom cilju i da se ostvari, da kaže, e, ja sam to uspela, ja lično, da. E sad, nadam se da možda nekad i Danilu kažu da je on muž one male. Dešava se, ali s obzirom da je košarka popularnija kod nas, bude obrnuto, ali uvek ima ono, ali i ona je isto sportista. I tu sam i jaka. Ne ljutim se puno, šalim se, ali da. Bilo je jednog i drugog, zaista on je preponosan na mene i samim tim što se dalje bavim sportom, vidi se kolika mi je podrška, a ja na njega stvarno tek ponosna, da. A ima tu često, znamo, verujem da ste sve upoznate sa onim slučajem seksualnog uznemiravanja i zlostavljanja američke gimnastičarke od strane lekara nacionalne reprezentacije, jel tako? Da. Snimljeni dokumentarac na tu temu i to je stvarno jezivo. Da li je nekada, evo recimo, kad pitam vas, da li ste se nekad vi kao majka plašili s obzirom na to da je Olga mlada krenula u celu tu sportsku priču i da je putovala verovatno nekada i sama ili se upoznavala sa ljudima koje vi ne znate. Da li ste imali taj strah ili da li ste čuli te sve priče koje sada sve više, nažalost, izviru u javnost? Pa bila je u tenisu par primjera. Bila je ona jedna ruska tenisarka, mnogo slatka je bila, mlada, Kirilenko. Njoj je trener uzeo pasoš, zaključio u svoj sef i bukvalno se zaljubio u nju i nije puštao. Ona je posle javno pričala, nekako se iščupala. Mislim, to su, na sreću, još uvijek izolovani primjeri. To sa američkom reprezentacijom je drago što je, da kažem, puklo i što je takav odjek imala. Mislim da toga... Kako se zvao? Simone Biles. Da, koja je bila ona... Žena osvajačica zlatne medalje, mislim. I da to nije ona u pitanju, oni bi to možda zataškali. Ali pošto je ona bila uporna da ta priča izađe u javnost, i izašla je u javnost. Mislim da ima tih sporadičnih primjera. Kod nas ne znam, nisam čula baš konkretno, ali i u tenisu se dešavalo. Razne su priče. Mislim, da kažem, priča, evo, naše dece je srećna što su roditelji ostvareni, posvećeni svom poslu, ali ima raznih sudbina. Imate negde dece, devojčica koje finansijski izdržavaju čitavu familiju, širu, i od njihovog rezultata zavisi da li će imati šta da jedu. Imate nekih roditelja ludaka koje sam ja viđala, koje su odstranjeni, koji ne smiju da priđu teniskim terenima zato što im je zabranjeno zbog ponašanja. Tako da, mislim, imate Jelenu Dokić, evo, kao primer. Znači, u svakom sportu roditeljske ambicije umeju stvarno da malo zakomplikuju život deci, ako nisu prave, sportske i zdrave. Također bih želela da kažem povodom ovo za podršku roditelja. Ja na početku, da kažem, svoje neke teniske karijere, ja sam trenirala prvih nekih sigurno godinu, dve dana i odbojku u isto vreme. I posle sam prestala i nastavila tenis, ali mi je došao jedan period nekog, pa rekla bih, prezasićenja. Malo u tom momentu su bili neki loši rezultati. Ja sam tad želela kroz da prekinem sa tenisom. I to nisam puno puta pričala. Ja sam došla svojim roditeljima i rekla im o tome i da bih voljela da krenem ponovo na odbojku ili atletiku. Atletiku jako volim i čak sam i to u jednom periodu trenirala. I njihov nije bilo ono kao, pa kako to sad, što sa tom, toliko smo uložili. Nikad u životu nisam čula takav komentar. Sjeli smo, popričali naravno o svemu i rekli su mu, ako je to tvoja odluka, napravi tako. I bilo je nekih nedelju, dve dana, znači nisu me forsirali, prestala sam da idem na treninge i samo sam sama jednostavno došla, naravno pričali smo mi o tome, ali nije bio taj neki pritisak, pa moraš se vratiš i sve to. I samo sam došla jednog dana i rekla bih, ja bih voljela da se vratim na tenis. Oni su rekli, podržavamo sve to, kako ti odlučiš. I to mi je nekako značilo što imala sam tu njihovu podršku, naravno uvek sam saslušala njihovo mišljenje, ali su mi uvek dozvoljavali da ja odlučim šta želim da radim. Sloboda, to je ono što je bitno. A kad već pričamo o svim tim nekim, da kažemo, tamnim stranama ženskog sporta, ja mislim da, naravno, pitala sam tebe, lep izgled, izvajani mišići, sve to nekako podstiče i medije i uopšte javnost da žene u sportu posmatraju na taj seksistički način, u smislu da se u prvi plan stavlja njihov izgled.
Kako to komentarište? Često se dešava da... Dobro, mislim, postoje neke... Mislim, pre devojke nisu ni mogle da odreaguju. Ja mislim da je Naomi Osaka napravila revoluciju kad se povukla i rekla meni ovo smeta, meni ova pažnja smeta, kako me ljudi doživljavaju. Nekako je napravila malo, uzdrmala je tu medijsku javnost da ima prava da kaže meni smeta što vi tako mene gledate, što sam ja lepa, zgodna i uspešna. Mislim da se to pre podrazumevalo, ali i svest devojaka da smeju da puste svoj glas, da kažu ne želim da odgovorim na to pitanje, smeta mi kako me gledate, ne, ja nisam predmet. Mislim da je sve bolja situacija kod žena, bar se meni tako čini. Ivana, kako ti to vidiš? Je li tebi to nekada smetalo? Nesumnjivo si lepa, zgodna, apsolutno. Hvala puno. Mislim, na kraju krajeva dosta truda i rada. Svaka žena i može da pokaže svoje telo i izgled da, kako god želi, ali jo, da li je to nekad smetalo te? Da, meni iskreno nije nikada smetalo, jer bude na društvenim mrežama, provuče se neki komentar, ali ja ga stvarno ne vidim, jer toliko bude lepih i toliko budem ponosna na to i kažem hvala. Stvarno, bitno je da znaš da prihvatiš kompliment. Jer mislim da u današnje vreme kada se žena, kao recimo ja, evo iz ličnog primjera, porodiš dva puta, svaki put se uguješ po 25 kilograma i onda se vratiš i hoćeš da imaš i trbušnjaki i da na leto kada se skineš u kupaći stvarno izgledaš kao ti, da izgledaš dobro, znaš koliko moraš da radiš na tome i da paziš kako kuvaš i za sebe i za decu, da paziš da u teretanu i da psihički budeš zdrava i da svi budu zadovoljni oko tebe i da ti budeš ispunjena. Nekako, stvarno je to mnogo posla i onda kada ti neko kaže ili kad mediji napišu, ne znam, zgodna, lepa, nekako ja to nikada nisam čitala na taj način da oni mene samo tako gledaju. Jer ja sam svesna ko sam, šta sam, šta sam uradila i koji su moji uspesi. I još kad mi iza tog odaju ono počest, počest da sam ja stvarno, ja kažem, juh, super. Ali naravno, ne treba mi time da se vodimo. Tu su mediji, to je stvarno, ja kažem, kada nekada iza Novaka kažu i lepu i ružnu reč, onda stvarno možeš da vidiš kako ali, je to? Ali muškarcima, nekad vola, ali muškarca ne posmatraju tako, sportista. Da, ali dobro, nekad te vole... Sašu Danilovića jesu. Mogu da kažem, ja sam ta generacija, izvinjavam se, ali jeste, mislim, bilo je to. I Saša Đorđević, ta generacija naših košarkaša onako bili su... A nisu se trudili, mislim, tek u to vreme se nisu trudili da na taj način privuku pažnju. To im je baš bio bonus, što da kažu. Uopšte mislim da nisu imali svest o tome. Mislim da i mi treba tako da gledamo. Iako se to, da kažem, potencira, verovatno, i mislim da, u današnje vreme, ali jednostavno da ti to samo bude plus. Jer stvarno trebaš da budeš srećna što si takva i što toliko radiš na tome i to neko ume da pohvali. Da nikako drugačije ne shvataš, jer nije to pravo razmišljanje. Sad ćemo da napravimo jednu kratku pauzu za reklame, pa se vraćamo u studiju. Žene su ukras prirode. Evo nas ponovo u studiju sa Svetlanom Danilović, Ivanom Maksimović Anđušić i sa Bojanom Jovanović. Svetlana, kad uporedite, neminovno moram opet da pomenemo Predraga, kad uporedite, na primer, njegovu mentalnu snagu ili temperament i, na primer, sada Olginu, koje su tu razlike i sličnosti? Velike su razlike. Prvo, nisu postojale društvene mreže. Postoje fiksni telefon u hodniku. Mislim, nisu postojali telefoni, nisu postojale poruke, nisu postojali mediji elektronski. Tako da je to bilo kada otputuju na neki turnir ili na neko prvenstvo, mora sa recepcije da se javi da su stigli, a ne kuckanje i čitanje ko je šta prokomentarisao. Ako želimo da ga sačuvamo od komentara ovde, samo trener uzme i kaže ženi na recepciji isključite sve telefone, nema javljanja. Znači, bilo je mnogo lakše zadržati zdravu glavu i biti fokusiran na takmičenje i svih tih negativnih komentara se nekako kloniti. Da sada te društvene mreže onako, mislim da oblikuju mnogo više svest i razmišljanje mladih, nas starijih onako. Ipak smo mi, ja sam još uvijek papir i olovka. Generacija i ono što kažu, to je mnogo dobar citat, ko je u mladosti slušao babu, sad mu ne treba life coach. Tako da ti neki savjeti starih ljudi su bili danas mnogo zdraviji. U njihovoj generaciji su svi se bavili tim sportom samo zato što mnogo vole taj sport i zato što su uživali. Jedva su čekali neko dešavanje i takmičenje da se nadmeću. Mislim da ta reč je prava, baš nadmetanje. Sada je mnogo više stvari u igri i sada je to sve mnogo komplikovanije. Mislim da je tada bilo mnogo lakše. Mnogo jednostavnije. Da.
A Ivana, kako ti vidiš razliku između, kako zapravo ti i Danilo reagujete na poraze i pobede, na primjer, u tvojoj porodici? Sad si se, ti si se nedavno vratila ponovo, je li tako, sportu, posle rođenja dvoje dece. To je neki novi početak, želim ti puno uspeha i sreće. Ali evo, koje su neke razlike vaše karakterne ili da li mogu da se podvedu pod to kako muško reaguje, kako žensko reaguje ili je to samo stvar temperamenta? Pa, znate kako, jedan smo jako slični. Možda smo se i tu našli, isti smo horoskopski znak, imamo iste osobine, s tim što je on nekako manje impulsivniji, manje je... Jeste on temperamentan, jeste ambiciozan, najviše od svih voli da pobedi, to je neminovno, ali i ja sam takva, ali ja nekada stvarno mogu da odreagujem burno. E, tu je razlika između mene i njega. On nekako, kad izgube, okej, on je onako... tužan, nije mu dan, smori se, sedne kući, eto, uzme decu, zagrlje, odtuguje, tako, i sve. A ja sam umela da bolujem, što se kaže, na sva usta, da mi bude toliko teško i da budem i besna i da slomim nešto i da... Stvarno smo, da kažem, oboje osobe koje jako smo teško podnosili poraze, ali nekako sada, kada smo, da kažem, izreliji, iskusniji, kada imaš decu koje su ti prioritet u svemu, nekako mislim da nam porazi malčice lakše dođu, jer opet vratiš se kući njima, zagrliš ih, nekako shvatiš da, jeste, da ima i bitnijih i važnijih stvari od toga. Ali kad da se vratim na ovo pitanje o toj ženskoj ranjivosti, i evo, i Ivana je rekla da drugačije... Mislim da jesu žene ranjive, ali ranjivije od muškaraca, ali zašto to mora da bude sada loše? Mislim, ti žena kada je, ja stvarno, kada sam imala najteže trenutke u svom životu, pa ja sam davala 300% na treninzima i pobeđivala i mušku i žensku i staru i mladu. Nekako, zaista mislim da to ne mora da bude loše, da sad ti si tužna, povređena, ponižena, šta god da se dešava, a dešavaju se stvari svima. Prosto, mislim da to sve mogu da budu izvori odakle crpiš ti snagu da nastaviš ono što si zacrtala. I žena treba da ima cilj. Žena treba da ima podršku, od toga stvarno sve zavisi, slobodno mogu reći, jer ako hoćeš biti i majka i da imaš socijalni život i da budeš i ćerka i da sve držiš pod kontrolom, supruga naravno, stvarno moraš imati podršku, to je neminovno. Ali ako imaš cilj, naći ćeš načina da ga rešiš, jer žene su, nebo je granica, ako žena može da rodi dete, da stvori jedan život, ja mislim da, evo sad ću se zaplakati, mislim da stvarno može da pomeri granice i da nema toga što ne može da ostvari. Pogotovo da se bavi sportom gde samo ćeš bolje da se osjećaš. A žene, sportistkinje i majčinstvo, to je posebna tema. Moj kolega, novinar, je rekao da njemu je fascinantno, a evo ja ću to i da izgovorim, ajde, majčinstvo svakako, znači evo to je Ivana pravi sagovornik. Žene znamo, često imamo hormonalne disbalanse, ciklus i tako dalje. Naporni treninzi, naporan ritam, snaga koja nije na nivou muške snage, to moramo priznati. Kako se, hajde prvo pričamo o majčinstvu, Ivana, kako se žena posle, koja prirodno želi da bude majka, vraća u sport nakon toga? Pa nekako ja sam od uvek želela da budem mlada mama i zaista se to kod mene javilo jako brzo. Naravno, to se sklopilo kad je trebalo da se sklopi i srećna sam što se opet rano desilo, odnosno po mom mišljenju na vreme, ali ajde rano. S obzirom kako u današnje vreme se žene odlučuju na taj korak. Ja, kada sam se porodila sa prvim detetom, nisam imala tu želju da se vratim. Ja sam to pustila. Nisam ništa silila i nekako nisam ni razmišljala o tome kad bi i da li bi. Prosto, Filip je bio ceo moj svet i ja sam se tome maksimalno posvetila i Danilo, koji je naravno imao i sve usponi padove i trebalo je biti tu za njega, jer kad imaš profesionalnog sportistu u kući, moraš biti spreman i da ga čupaš iz bunara i da ga nekad spustiš na zemlju i svega tu ima. Tako da, zato smo mi te, zato smo mi žene te koje sve možemo. Možemo da držimo sve u svojim rukama, kuću, da budemo stup kući i da nekako i njima pomognemo, a opet i zadovoljimo svoje neke potrebe. Tako da ja kada sam osjetila stvarno veliku želju i kada sam videla da ima prostora da se vratim, vraćaš se drugačijeg sklopa mentalnog,
fizičkog naravno i moraš mnogo više da radiš, ali nekako budeš rasterećenija jer ostvarila si neke svoje velike želje privatne i nekako ti bude lakše. Ja sada kad idem na trening, ja idem, to je mojih sat i po dva vremena, ja sam sama, nikom neće zvati mama, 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 daj mi da jedem, mama, upiškio sam se, mama, hoću da igram fudbal ili nešto. Nego to sam samo ja, mojih sat, dva, tri, koliko god da traje trening i ja toliko uživam u tome. Toliko to mene puni energijom i bude teško da te boli leđa i ruke i desi se i povredice i ne bude dan super, rezultat bude katastrofa. Ali nekako taj osjećaj zadovoljstva da ti radiš nešto za sebe. I to je jako bitno u današnje vreme da žene koje imaju decu i koje su supruge i majke, da jednostavno moraš imati vreme odvojeno za sebe, moraš raditi nešto što voliš, bilo to hobi, nekad možda čak imaš posao koji ne voliš, zato moraš imati vreme koje je samo tvoje za nešto što tebi ispunjava. I zato sam ja ovde, jer ja ovo volim, meni to se predstavlja igru kao na početku kad sam bila mala, kad ništa nisam znala i kada mi je to stvarno bilo zabavno. E, ja se sad tako osjećam i toliko mi je lepo i uživam i eto, nadam se da potre neko vreme da će pritisci i priče biti onako daleko da, iz strane, da ja mogu da radim ono što volim najviše na svijetu i da uživam u tom. A sada ćemo da pogledamo jedan prilog. Pomenula sam Stašu Srbulović, koja je sa 8 mjeseci, ona je ostala bez sluha, ali ljubav prema tenisu bila jača od zdravstvenog problema. Nedavno je igrala u konkurenciji gluvonemih tenisarki na Australian Openu. Kada smo i razgovarali sa njom i sa njenom mamom, rekla je da je najveća želja da upozna Novaka i umeđu vremenu ga je i upoznala. I hajde da pogledamo Sašinu životnu priču. 19-godišnja Staša Srbulović iz sela Zlot kod Bora trenutno je četvrta na svetskoj rang listi gluvih i nagluvih tenisarki. Do ove pozicije došlo je nakon velikih uspeha u proteklom periodu, a mi ćemo izdvojiti peto mesto na nedavno održanim olimpijskim igrama u Brazilu u maju ove godine, kao i vicešampionsku poziciju na šampionatu u Evropi održanom na Kritu 2021. Staša je inače rođena kao zdrava beba, ali je sa 8 meseci ostala bez sluha. Zvanična dijagnoza je senzor i neuralno oštećenje oba uva, ali uzrok nikada nije utvrđen. Ona od svoje četvrte godine nosi slušni aparat koji joj omogućava izuzetno mali procenat prijema zvuka, dok bez slušnog aparata ne čuje ništa. Ona je sa 8 meseci kad je ostala bez sluha počela da ispušta visoke tonove i da vriska. Znači jednostavno to nije više bilo ono guktanje, brbljanje, već neki vrisak, visoki tonovi. To je za mene bio šok i prosto ni dan danas se ne sećam nekih rečenica koje mi je taj doktor tada izgovorio. Onda kad sam malo došla sebi, sećam se da sam je uzela, držala sam je u naručju. On je rekao da je medicina uznapredovala i da eto, postoji šansa da se i pomoću slušnih aparata ili kohlearnog implanta, koje to mi nismo ugradili Staši, postoji mogućnost da ona eto, ipak progovori. Ako sam uperila prstom u nešto i tražila, ona je uvek znala da ja to tražim, da ona to meni treba da doda. Znači, ona je bila izuzetno inteligentna. Ona je sa 4 godine i 10 meseci prvi put stavila slušni aparat. Pre toga ona je već azbuku znala, ja sam sa njom vežbala. Staša ima 3 godine mlađeg brata Lazara koji je uvek bio tu da pomogne. Kao mlađa Staša dok je bila, ako nešto nije razumela, uvek je donosila knjigu. Knjiga se zove Moj prvi slikovni rečnik, to sećam, kupila sam je, bila jako mala. I uvek je tu tražila da joj Lazar pokaže šta je to što ona nije razumela. Volim tenis. A ko ti je omiljeni? Novak ili neko? Novak. Novak ti je omiljeni. Hoćeš da budeš kao Novak jednog dana? Da. Bio je ovo prilog o Staši Srbulović. Ceco, ja sam htjela vas da pitam kako se dete koje ima teret slave poznatog oca kao što je Predrag Danilović, kako se Olga nosi s tim? Kako je našla neki svoj put? Pa najbitnije je bio njegov razgovor sa njom. Znači, ona ne treba se stidi uspeha svog oca. Znači, taj teret će da nosi, ali sa ponosom. Jer je on stvarno obeležio jednu čitavu eru.
i bio je proglašavan i najboljim igračem Evrope i osvajao je olimpijske medalje. Ona ne treba da se sada stidi ili da je to bude da beži kao od toga. Da beži od toga, nego jednostavno decu treba naučiti da je to tako i da ste vi ponosni na svog oca, malo je drugačije. Posebno je bilo drugačije. Šta mi je on rekao? Pa najsmešniji događaj je bio u Bolonji, jer je on tamo u stvari ostavio najdublji trag u nekoj klubskoj košarci, kada su se njemu ljudi javljali svi na ulici, kad je on rekao kako tata poznaje ovoliko ljudi. Ali kada su se suočili sa tom situacijom, shvatili su to je tako i vi ste možda malo drugačija deca, jer vam je otac poznat, ali to je mnogo lepo i budite ponosni i jednostavno to je činjenica koja ne može da se promeni, nego živite sa njom, sa ponosom. Eto, to je jednostavno tako. Drugačije jeste, teret jeste, ali drugačije ne može. Znači, taj teret ne može da se skine. To je činjenica na koju samo treba biti ponosan, a ne negde stavljati u zapećak. Potiskivati. Ali taj teret slave, sad isto mogu da se nadovežem, meni je stvarno bolo oči, ali mi je davalo tu neku motivaciju da pokažem svima da ja mogu biti bolji od tate, jer ti vremenom sklapaš kockice njegove karijere. Pa mi jedan čovjek kaže, on je upola trenirao kao ti. Aha, to je moj plus. Pa on je bio ovakav, a ti si ovakav. Kakva je situacija sad? Pa on ima zlato sa olimpijskih, ali ja srebro. On ima dosta tih svjetskih kupova i to. Tako da ja to malo zaostajem, ali imam vremena da ga stignem. Ja ću samo jednu rečenicu. Sad me ona podsjetila. Imali smo mnogo onako simpatičnu situaciju u kući kad je Saša došao sa ponosom i rekao, ja sam konačno doživeo. Bili su neki dečaci i rekli su, ovo je Ogin tata. I nisu uopšte njega kao nje. I on kaže, ja sam preponosan na tu celu situaciju. I kaže, jedva čekam da dođe, kaže, ovo je Sonjin tata i ovo je Vukov tata. Kaže, e, onda sam napravio pravu stvar. Onda sam napravio pravu stvar. Koliko je značajna podrška porodice, čuli smo i u Bojaninom slučaju. Napravit ćemo na sekund pauzu da pogledamo našu redovnu rubriku Prustov upitnik, pa se vraćamo u studiju. Biti u harmoniji sam sa sobom. Verovali li ne, ja uopšte nemam strahove. Sa čučom sami. Ne lažem nikada. Volim sve. Moja porodica. Volala bi da umem bez slika. Pa najvećim uspehom smatram to što sam u 75 godina puna entuzijazma, volim za životom i što imam privilegiju da radim posao koji volim. Bila bi osoba Verica Rakočević. Uvijek kuse i u svoje kuse. Evo nas ponovo u studiju posle priloga Prustov upitnik. Bojana Jovanović je devojka, kao što sam već rekla, koja je velike neke životne nedaće, bolesti pregurala i ostavila iza sebe. I sad bih voljela za kraj, mislim da je to jako važno, ne samo za sportistkinje, nego uopšte za sve koji imaju takve probleme ili neke teške životne prepreke, da ispričamo koliko je važan taj mentalna snaga, taj put koji pređeš od trenutka kada ti je život ugrožen do momenta da odlučiš da se boriš i da se baviš sportom još na sve to. Ja moram da kažem, meni je tata već, pa sigurno ima jedno 7-8 godina, ako ne i više, radi kao mental coach sa sportistima, ali to je, ja, kada je bila sva ta, da kažem, situacija oko bolesti, u osnovnoj školi ja sam od nekog hiperaktivnog deteta postala jako povučena, gde nisam želela da se družim uopšte sa decom. Čak je bio moment u osnovnoj školi, to je bio negde na prelazu 4. i 5. razred, moji su hteli da me prebacu u drugu školu baš zbog tog maltretiranja i svega toga, da sam ja svaki drugi dan dolazila uplakana kući. Ali taj moment, ja sam odlučila da ne želim to, da želim da se borim sa tim, ali mislim da je tu, pričamo sad dosta o toj podršci svemu tome, ali mislim da treba mnogo više da se, da kažemo, i promoviše, da se radi sa time da nekako moraju roditelji mnogo da pričaju sa decom. I sad, dešavalo se momenti kad dođem na kući, ne želim ništa da im kažem. Ali su oni ti koji su došli meni, prišli, pa ajde polako, čemu se radi. Da nisam na početku, ja bila otvorena, pričam o svemu. I ja čak kad sam i krenula srednja škola, prve 2 godine ja sam bila izrazito povučena, gde su o društvu uvek me pitali kao, pa ti nikad ne pričaš ništa o sebi, ne znamo ništa o tebi. Jer sam se jako plašila da ne budem opet povređena iznova i iznova. Ja moram da kažem da kroz neku svoju sad kako karijera i sve ostalo se razvija, ja sam više doživljavala sa ženske strane neko nipodaštavanje nego sa muške, to moram da priznam. I da žene umeju, nažalost, da budu
ljubomorne, eto da kažem nekako... Budu jedna drugoj vuku. Da, i da gledaju to kroz konkurenciju. A meni je nekako uvek bio motiv kad vidim da neka prijateljica ili nešto, da dam podršku i da mene to motiviše, da ja još budem bolje da radim, a ne da gledam kako ću nju da unizim ili bilo šta slično. Zato mislim da nekako treba o tome mnogo više se priča i da žene budu jedna drugoj podrška. Ja sam sigurna da smo mi u ovoj emisiji bile i jedna drugoj podrška i da smo poslale poruku podrške svim mladim devojkama koje sad ulaze. Da, lepo što ste otvorili ovu temu i što ona kaže, zaista treba češće imati prostora da se priča o tome. Hvala vama puno na gostovanju i želim vam puno uspeha, Olgi, na sportskom planu i kako se zovu? Sonja i Vuk. Sonja i Vuk, da ne zaboravimo. Ivana, puno sreće sada u ovim novim vodama. Bojana, takođe, puno uspeha i sreće ti želim na sportskom planu i privatno. Bila je ovo emisija sa mojim divnim gošćama, sa Svetlanom, Ivanom i Bojanom. Gledajte nas naredne subote 18.15. Repriza Blic žena studija je nedeljom u 11.55.